Pozdrav društvo, dobrodošli u novi video na kanalu za Mobile. Tema današnjeg videa Samsung Z Flip 6. Ukazala mi se prilika da ga koristim uporedo sa ovim mojim S23 i pala mi je ideja na pamet da snimim jedan mali recap da vidimo kakav je ovaj telefon posle godinu dana. Ovo je idealan primjerak za to jer ima 301 ciklus punjenja, što će reći da je otprilike godinu dana star. I ako to sve pomnožimo sa nekih 30-ak otvaranja i zatvaranja, dođemo na to da imamo oko 10.000 preklapanja. I odlična situacija da proverimo kakav je telefon fizički i kako je podneo sve to korišćenje. Po svemu sudeći nije imao tešku eksploataciju jer je zaista lepo očuvan. Frame na boku, to jest aluminijumski ram je zaista lepo očuvan, ne primećuju se tragovi korišćenja. Donje ovo staklo je bukvalno kao novo. Jedina problematika je ovaj spoljni ekran. Zbog fotrole poznaju se mali tragovi korišćenja, ali ne zbog korišćenja koliko zbog same fotrole. Fotrole znaju da naprave takav problem na telefonima, da se dese te bele flekice na sjajnim površinama. Što se tiče unutrašnjeg ekrana, zaista je stvarno lepo očuvan, još uvek je fabrička folija na njemu. Ovaj prevoj na sredini se poznaje i to ne možete izbeći. Kogod vam kaže da se na to naviknete, laže vas, jer se to uvek primećuje i sa vremenom se malo i produbljuje. To sam primetio kada sam menjao ekran na Z Flipu 4. Nov ekran skoro da nema ovu brazdu ovde, a onaj polovan ima dosta veliku brazdu preko sredine, tako da je i ovde takav slučaj. Sam ekran je odličnog kvaliteta, dosta lepo se vidi na suncu, AMOLED ekran, šta bi drugo kod Samsunga. Jeste malo nezgodna dijagonala jer je telefon dosta uzak, a dugačak i onda nije baš svaki sadržaj prilagođen ovom telefonu. Ali se na to uglavnom naviknete za razliku od ove brazde i onda vam to postane normalno da imate malo izduženi prikaz i da imate malo više onog crnog sa strane kada gledate nešto na YouTube-u. Najkritičniji deo ovog dizajna je sama šarka koja nam dozvoljava da preklopimo telefon na pola i da dobijemo ovako jedan lepi kompaktan uređaj. U radu sa ovim telefonom nisam primetio nikakve probleme sa šarkom, dok je na primjer onaj model kog sam testirao pre godinu dana i imao problem sa šarkom da su se čuli zvuci poput krc pri otvaranju i zatvaranju. Ovde toga nema, šarka je bešumna i kao što možete vidjeti ništa se ne čuje. U svakodnevnom radu telefon je zaista brz, gladak i fluidan i teško da ćete naići na neki problem sa ovim telefonom da nešto neće moći da pokrene ili da će štekati, seckati. Ja takve situacije nisam primetio. Počeši od otiska prsta koji je na boku telefona i stvarno brz i precizan i mnogo bolji od onih otisaka koji su implementirani u ekran, pogotovo od optičkih otisaka prsta. Na Samsungu je to malo lošije kod optike, dok je ovaj sa strane hardverski vrlo brz i precizan i svaki put i na najmanji dodir od ključa telefon. Ako igrate igrice, nećete se pokajati, telefon stvarno dosta dobro radi i sve igrice pokreće. Šta biste drugo očekivali od 8 Gen 3 procesora iz Qualcomma koji je stvarno perfektan. Jeste da će se malo zagrejati pri igranju igrica jer je sve spakovano u ovu gornju polovinu telefona. Tu je baterija, matična ploča i sve ostalo što pokreće telefon. Jedino što može malo da se oseti je malo veće zagrevanje jer je sve to, kažem, gore spakovano. Iako radite neka testiranja, primetit ćete da telefon bude dosta vruć u gornjem delu telefona. Kada su kamere u pitanju, zaista fenomenalna stvar, imamo samo dve kamere i mislim da više od toga nije ni potrebno za nekog prosječnog korisnika. Glavna kamera i ultra široka kamera stvarno rade dosta dobar posao, primetne su razlike u kvalitetu između jedne i druge kamere jer imamo 12 i 50 megapiksela, tako da to ne može da se poredi. Problematične su fotografije u noćnim uslovima jer imaju dosta šuma, pogotovo na ultra širokoj kameri. To se baš primeti, dok glavna kamera ima malo manje problema što se toga tiče. Video zapisi su zaista dobri, brzi, glatki i fluidni i plus svega toga imate mogućnost da se snimate sa glavnom kamerom kao sa selfie kamerom i to dosta bolje radi nego bilo koja druga selfie kamera.
Da se ja pitam, ja bi ovu kameru jednostavno ukinuo odavde, bio bi ekran mnogo lepši kada ne bi imao ovu rupicu na ekranu. Znači, za prosječnog korisnika ovo je zaista dobar telefon, nećete mu pronaći manu, pogotovo za djevojke koje su moderne i vole da prate trendove, ovaj model je zaista fenomenalan, još pogotovo kada je u nekoj ženskastoj boji, bit će idealan izbor. Jedino šta možemo zameriti ovom telefonu je baterija, njen kapacitet i brzina punjenja. Kapacitet je samo 4000 mAh podeljen na dva dela, znači imamo dve baterije u gornjem i donjem delu telefona. Screen on time 4 do 5 sati u toku dana, ne više od toga, možda i 6 ako ga slabo koristite, ali niste ga kupili da ga gledate, već da ga koristite. Punjenje je zaista sporo, treba sat i po vremena da se napuni do 100%, koristio sam originalni 25W punjač iz Samsunga, Samsung je deklarisao 25W punjenje, međutim od toga nema ništa, u piku ima najviše 20W punjenje. Ne znam zašto se to dešava, moguće da je bila neka nekompatibilnost između punjača i telefona, ali ne bi trebalo da bude jer je originalni punjač. Znači, ako ste od onih koji očekujete dobru bateriju i dugo trajanje, nećete se usrećiti sa ovim telefonom. Sve u svemu, telefon je zaista lep i atraktivan i reklo bi se da mu je to osnovna namena. Odlučio sam se da snimim ovaj video zato što ovakav tip uređaja postaje sve pristupačniji i sada ovakve modele Z Flip 6 sa 12 GB RAM-a i 256 GB skladišnog prostora možete kupiti između 400 i 500 eura. Sve zavisi koliko su stari i kakvu garanciju imaju. Bitno je da gledate samo da imaju domaću garanciju, ako se desi neki fail sa ekranom da to možete lako da popravite. Mada u principu nisu više ni toliko skupi za servis kao što su bili nekad, konkretno ovaj model košta 290 eura popravka ekrana. Tako da nije kao što je ono bilo pre 50-60 hiljada da se jednostavno ne isplati. Sada, ako ga slučajno polomite, vrlo lako možete i da ga popravite, to jest neće vas mnogo boleti. Boleće vas samo malo. Zato svaka preporuka za ovaj telefon. Ako volite i pratite modne trendove, ovaj telefon će vam se svakako uklopiti u vaš styling. Ovo je bila retrospektiva Samsunga Z Flip 6, izuzetno lepog i atraktivnog telefona. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, lajkujte ga, podelite sa prijateljima i zapratite SZ Mobile jer ćete tako pomoći u radu i razvoju kanala. Hvala vam na gledanju i pozdrav do sljedećeg videa. Ćao!